sandvič za učinu kuće, već sinovi je moj prijatelj Yves Bataille. Ja sam Yves Bataille. Sad ćemo da ga pitamo samo jedno pitanje. Yves, ko ti je li? A vas-y, c'est vous. Vous avez choisi de venir ici. Oui, j'ai choisi de venir ici parce que Pesic et Sinovi, c'est le centre du monde. Saint-Avre-Svet. Ja sam kaže ovdje izabrao da dođem, jer Pešić i Sinovi su centar sveta. Pešić i Sinovi oui. Su centru du monde. Salvatore Dali disait que la gare de Perpignan était le centre du monde. Eh bien, il s'est trompé parce que le centre du monde, c'est le stand de Pesic et Sinovi à la foire du livre de Belgrade. Merci beaucoup. Il n'y a pas de quoi. Kaže ovako, Salvador Dali je rekao da je Perpignan bio centar sveta, ali on je pogrešio. Ja kažem da je centar sveta štand Pešić i Sinovi u Beogradu na 60. međunarodnom sajmu knjiga. Of course. E ovako, dakle, posljednjeg dana sajma knjiga u Beogradu na štandu Pešić i Sinovi je naš prijatelj Aleksandar Lazić, jedan čarobni glumac koga smo prozvali inkarnacija Radivoja Pešića, jer već neko vreme priprema ulogu u monodrami o Radivoju Pešiću koji je napisao naš prijatelj Kovič Branislav, a ovdje je jedno divno dete. I poslije ćeš ti da pričaš, naravno. Ovdje je jedno čarobno dete takođe koje ima čarobno ime, koje se zove Trena. Tako je. Aleksandre, kaži samo jednu rečenicu. Danas pitamo samo jednu rečenicu. Samo jednu rečenicu? Da. Šta, ja znam da si ti sad bio na nekim štandovima gdje se prodaju nečije knjige, to je zbog Trene. Da. Ali kada se radi o knjigama za odrasle, ti dolaziš na štand Pešić i Sinovi. Dobro. U jednoj rečenici, zašto? Zbog istine. To je to? To je to, nema šta dalje, zbog istine. Sve ostalo je samo prodavanje magije. Istina i ko traži ostalo, građe ostalo. Zbog istine treba doći na štand Pešić i Sinovi. Ne zbog prećutano, ne zbog onog što nije rečeno. To je delimično moguće naći, ima mnogo standova gdje se nešto prećutano može, ali ovdje ima istine. Ovo je neophodno pogledati i zbog optuženja ćutanja, i zbog Beresove knjige, i zbog profesorovog vičarskog pisma pre svega, ali se onako zajedno celokupno jedna istina koju čitalačka publika i sva ostala mora da pogleda da bi znala ko je i gde je danas. To je to. Sada im radimo. Ako ne zna, ne možemo da pomognemo, ali pročitaju, evo, to je pomoć. Pročitajte, ima lek za vas, ima lek za problem. Istina se nalazi kod Pešić i Sinovi. Znači, lek postoji. Ima leka, uvek ima. Istina leči. Istina leči, gospoda. Da ne kažemo istina oslobađa, ali istina leči. Oslobađa i leči, to je to, je li tako? Ajde ja. Ajde, kaži Sinovi. Ti ćeš sama, ajde. Ajde sama. Šta ćemo da kažem? Ajde, ajde. Divno, divno. Odlično.